Dobrodošli za na naš kanal, mi smo Mačke iz Bačke, vi ste vi, a danas ćemo da vam pokažemo šta mi radimo kad nam ostane tako pomalo od svega u frižideru, to jest šta radimo sa kao ostacima od hrane, kako ih iskoristimo, kako da ne bacimo. Tako je. Baka će da nam napravi jednu gibanicu, evo. Mm-hmm. Malo sira, malo pavlake, malo kisele mlijeka, ovog jogurta. Sve što nađem i napravim jednu jako lepu i ukusnu. Divna. Mama? A kako to zove? Pita? Pita, gibanica, što god. Kako kao srpsku gibanicu. Evo, kao neku srpsku gibanicu. Pa ne mora da je srpska, nek je moja. Lepo. A pošto sam ja bakina srpkinja, gibanica. Onda je moja. Moja, bakina. Bakina, može. E tako, odlično. Može. Mama? Ja ću da napravim ladnjaču, pa onda uz sve dodatke. Mm-hmm. Ono svega što ima po frižideru, malo šunkice, malo kulena, malo zaostalog sosa od ovog, od onog, sve unutra kao i uvek, kao celu života što ste jeli. Da. I ja isto pravim ladnjaču, jel? Ali kad ne pravim ladnjaču, onda pravim bread pudding, to je kad ostane i hleba, onda napravim taj kao puding od hleba, što je slično tako. Sve isto što je nabacano, još isecka na hleb stari i u rernu i to je to. Tvoja ladnjača je savršena, ona što ti onako naraste onako i sve, moja će bude klasična, ravna. Klasična. Odlično. Počinjemo kao uvijek od bake. Tri jajeta. Kako oceniš, da li je tri ili je više ili je manje? Šta? Aha, otprilike. Sve otprilike. Pa ne, ali je li to prema tome koliko ti je kora ostalo, za koliko ljudi praviš? E da, ostalo mi pola kile kora imam. I onda je to tri jajeta. Uh-huh. E, na te kore malo to računam. Tri jajeta, ovako to izmeš. Pa tu metem 2 deci kisele vode. Uh-huh. Evo sad ću nju prvo. Pa ću onda tu 2 deci jogurta. 2 deci jogurta. E, onda ovako uzmem pola ovog sira. Ovo je feta. Jest. E, taj je pola fete. Evo ovako. I ovaj sir koji mi je ostao, šta je, ko je ovo? To je krem sir. E, taj će dati lepotu Božju. E, sad jednu kašiku ovako dobru pavlake. Evo ovako. I eto, to tako ja sad izmešam sve zajedno. Hoćeš staviti malo praška za pec? E, hoću. Pravit ću zato što nisam sigurna da li je ta voda dobra. I ja ću sad tu malo praške za pec. Voda je malo isklapela. Da, to ću metuti praška za pecivo. Uh-huh. A soli? Da, i soli. Neko ne malo naraste. A ovo je so. Uh-huh. I sad feta je slana, pa ću ja da probam. Hoćeš da ja podmažem tepsiju? Da. E, ulja. I 2 deci ulja, molim vas. Dobro. Ne baš 2 deci, ne treba mi baš 2. Može i 1 deci, ali uh-huh. Ide i od gore i u tepsiju dole. I, pošto nemam drugog, onda ću maslinu ovako. Je li ono masnije od ovog obično? Ono ulje je ulje, ne znam. E. Odgovor na pitanje da li je so slanije i da li je ulje masnije. Ovo je sad sve gotovo. Iš, super. I sad ja kore, tepsiju. Podmašim tepsiju. Da, da, podmašim. Mogla si i puterom i namazati da nije mogu. Evo, kombinacija putera i maslina ulja. E, fino. Evo, vidiš. Ne, praviš sa mašću. Pa pravim, kako da ne. Ali ima masti. Da. E, dobro. Masti ćemo rastopiti i ne od gore uljem, nego masti od gore. Uh-huh. Na nju. Dobro? Dobro. E, eto. Svuk masnoću koja postoji smo iskoristili. I ulje, baš, i puter, i na kraju mast. I na kraju mast. Ovako jedna dole. Baš divno. Baš divno. Baš upadne. I još jedna. Prismota i napad. Dobro je. Tako. E sad, sine moj, mama, to radi ručno. Pa dobro, gužvaru praviš. Čekaj da ostavim 2 za gore. Ja možu gužvara drugačije nego ručno. I onda ovako, vidiš, pravim gnjezda.
Pa koliko ćeš da ti odvojim? Dve. Neće biti debela, ali će biti fina. Još maska to dole, od gore dođe poliveno mašu. Što nisam i dole maste setila, Bože. Paš manju tepsiju. Neka, sad smo već poređali, sad nema smisla da detetom tu prljamo s tu jednu tepsiju. I ovako, pogledaj i ovo, sad fino ovako namažemo. E sad samo ta masti. Da se... Kad ti staviš kore, dok se rena ure, istopit ćemo i maste. Evo ovako, i ove kore od gore. I ja sam gotova, deco, za čas. Svi smo gotovi za čas, to je ideja ovog videa. Ovo je ideja ovog videa. Eta, masti je fino onako. Da ja operem i ruku. Ajde. I ovo. Gdje će seći? Sad ili na kraju? Na kraju. Na kraju. Evo, izvolite. Na koliko stepeni? Na 200. Na 200, da. A koliko ne znam, dok narasti, dok bude pečena. Pola sata. Laži. Ja? Gotova. Gotova. Iš. Iš. Lagano. Gotova, kraj. Ja mogu sad da idem da sednem. Okay. Moja gibanica je deco gotova. Evo je, sad ide iz napolje. Iz levne. Što je dobra, majko Isuse, od pogleda. Pogledajte, pogledajte. Prelepa. Divot. Treba malo da se prohladi. Ili treba da je pokrijemo? Pa znaš šta ja to... Salvetom ili čime? Šteta je za salve, da, neki masni papir, pa onda salvet, jel da ne bi bio masan salvet. Znači da stavimo papir za pečenje? E pa tako, peko papir, pa onda. I sad jedan salvet od gore. I kad se prohladi, onda ćemo jesti. Ne možemo baš tako vrelo sačuvaj boj. Evo i odemo pilića. Pilića i jaja. Ja sam završila, evo, zekama sam pokrila moje. Pravi će biti Uskrs, probat ćemo kad se prohladi. Sad ću ja da napravim prvo osnovu za ladnjaču, a onda da dodam veći deo ovog ovde što je ispred mene. Ladnjača kreće, kao i svaka, sa mlekom i jajima. Pošto nas ima tri, ja ću da stavim tri jajeta. Obično kad je pravim, stavim jedno jaje na osobu. Pa sad za koliko osoba, toliko jaja. I deci mleka na jaje. I onda dalje brašna koliko treba. Vode koliko treba da se to razredi. I spram sastojaka koji idu unutra, soli. Prvo ću ovo malo da umutim. Ovo samo koliko se razmuti, malo soli i sad brašna. Ja obično sa ovom kombinacijom voda, mleko, stavim brašno da napravim gušće testo. I onda sa vodom razredim na potrebnu gustinu. Ukoliko nemate žicu, žica je za ovo jedan od osnovnih alata, jer će lepo razbiti sve grudvice, neće biti grudvica. Ukoliko mešate varjačom, grudvice su skoro neminovne i zbog toga se onda dodaje baš vruća voda koja lepo ujednači testo, ugreje i razbije sve te grudvice. E sad, ovaj kao mama, ovaj odokativni deo. Da bude gusto, mnogo gušće nego što treba za palačinke. Čuvena mera na palačinke. Ređe od palačinke i gušće od palačinke. Sa mlekom kad pravim, napravim ovako baš gusto testo i onda dodam vode da ga razredim. Pošto će ovo još i da stoji dok ja pripremim sve dodatke. Ono će i inače treba da odstoji kao i palačinke kad pravite. Znači treba da odstoji jedno pola sata da to brašno uvuče vodu i vlagu i da se napravi lepo i lako testo za dalje pečenje i što palačinke, što ladnjača. Kad smo pravili ladnjače na Tijaninom kanalu, je li tako, Mila? Da. Na tvom kanalu smo pravili ladnjaču. Onda je bilo jako puno, jako lepih komentara i jako puno naziva. Kako se gde u kom kraju zove. Zove se na jako puno načina
i pravi se na, uglavnom je osnova svuda ista. Puno ljudi iz Banata se javilo da kaže da oni stavljaju još i krompir. Mi kad pravimo čistu ladnjaču, to je sad ovo. Izručeno na masnoću, ispečeno na tepsi i tanko, to je kraj. Ali ja sad, kažem, neću napraviti kraj. Sad ću da mu dodajem ove razne stvari, pošto ideja da malo frižider raščistimo od viškova. I sad dok ovo malo odmara, prvo ću da dodam u stvari, dok je još ovako, ovu kombinaciju puter, so, beli luk. Beli luk, da. Kojem ja premazujem testo. Malo toga, to će da da savršen ukus. M je puter, M je so, M je beli luk. Savršena varijanta. E, tako, i sad ću da ga ostavim da stoji, a ja ću da seckam malo slanine, malo šunkarice, da rendam malo sira, malo sremuša i kulena. To je moj izbor za danas. Prvo ću malo šunkarice. Kad nešto počne ovako, kad kupimo, kao ajde da probamo, pa nam se ne dopada, Bog zna kako, pa počne da se vuče po frižideru, niko neće da jede, tako ostane. E, onda je ovo jedno od jela koje pravim, ili topli sendviči, ili ovaj sa hlebom, tako. Kulen nije nešto što se vuče, ali je nešto što će da da ukus i da pokrije sve ono što možda baš i ne volimo. On će da izdominira i bojom i ukusom i da upotpuni da može da se jede. Također ću dodati i malo sremuša. Kupila sam ovom detetu, a oni nisu potrošili na salate. Tako da će ga sad pojesti u ladnjači. Malo i zeleniša. Treba ono i da se šareni. E sad, dobra stvar kod ladnjače je što možete, to smo i pričali i kod Tijane na kanalu, što možete da ispečete i onim kalupima za mafine, pa da dobijete pojedinačno. Ja ću sad peći u velikoj tepsi od šporeta, onako kako najčešće radim, ali mogu, znači, i ti u tim kalupima za mafine i onda je deci još zanimljivije. Onda lepo jedu pojedinačne ove komadiće i to im je onako, tu prolazi bukvalno sve. Tu šta god da stavite, a da se baš ne vidi oblik. Ja sam, recimo, brokuli koji nije bio baš nešto omiljen, seckala na jako, jako sitno. I nisam onu donju ružicu, nego samo gornje cvetiće. I onda tako samo budu zeleni, kao šta je ovo zeleno, peršun, dobro. Tako je to bilo nekad. Sad više ne moram to da radim, sad priznam. A i sad su mnogo onako, oni već ozbiljniji znaju da prepoznaju, kad su počeli da prepoznaju ukus i da kažu nije peršun, brokuli, je neću da jedem. E, onda sam prestala. E sad slanina. Kad imate ovako ovu isečenu slaninu, tanku na listiće ovako, možete da je stavite dole na dno tepsije, zapečete i onda prelijete sa svim ovim. Ili možete da je poređate od gore, pa da ona onako bude hrskava, malo se pokupi sve, ili možete da iseckate i dodate u smesu. Ja ću da ostavim 2-3 parčeta i da stavim na dno tepsije, da ne bi baš sad ovde napravila opštu papazjaniju ukusa, tako da ću ovo da ostavim za dno, ovako 3 komadića, i sirevi imamo raznih, tvrdih, gauda, trapista, i ovako ovaj ćošak od parmezana. Parmezan nema koru, ljusku koju treba bacati. Ova slova su utisnuta u, bukvalno u sam sir. Tako da je on skroz jestiv. On je bukvalno jestiv do kraja. Ovo je malo tvrdo i ne kažem da je baš nešto lepo. Ali zato ne treba ga baciti, nego ga iseckati na sitnije komade i staviti u neke sosove ili nešto što treba da se aromatizuje, a što na kraju možete da procedite. I onda ga stavite u sos, skuvate i kad dođe do kraja procedite sos, ovo izbacite, a pri tome je parmezan već dao i svoj salinitet i svoju aromu i sve. Ja ću ovaj put tulju skinuti taj površinski sloj parmezana, a ovo ostale iseći na kockice.
Dodam ja tu i kad imam i ovog plavog sira i no, onog sira pijačnog koji malo duže stoji u frižideru. Bukvalno šta god da vam se nađe pri ruci, sve može. Jedino ako dodajete nešto malo tečnije, vodite računa da će da razredi smesu, pa onda možda malo napravite gušću. Mada i to ne smeta. I kad napravite ređu i to se ispeče. Lepota kod ovog je što se sve ispeče i uvek ispadne dobro. Ne znam da li da rendam ili da seckam ovaj sir. Ajde, ovaj tvrdi ću izrendati pa staviti od gore. Ovo je parče baš tvrdog sira, ali je onako, kako bi to rekla, malo je nedefinisan ukus. Nije kao parmezan, nije kao pecorino, nisu ti tako jaki tvrdi sirevi, nego jednostavno je tvrdi sir. I ovaj, kupili smo ga da ga probamo, nećemo ga ponoviti, ali zato će evo sad dobro doći da se istopi, lepo se topi i lep je u jelu. Nije nešto spektakularan, ali je lep. I malo gaude da da onu finu nutu i tegljivost i sve kao i trapist i svi ti malo puniji sirevi. Sirevi punijeg ukusa. Nije dovoljno samo da je zreo sir, treba da ima i odgovarajuću klimu za sazrevanje i da dobije ukus i da je pravljen od kvalitetnog mlijeka i sve ostalo. E tako, to će biti dosta. I ja mislim da sam ja spremna. E sad, opet moram da se pozovem na taj video od nekad na Tijaninom kanalu. Ja obično podmažem tepsiju nekom masnoćom, mašću, uljem, puterom, šta mi je kad pri ruci. Izručim ovu smesu i onda stavim u zagrijanu rernu i pečem. Jako puno vas je reklo da ladnjača treba da se peče na ugrejanoj tepsiji, na ugrejanoj masnoći. Kad stavite na ugrejanu tepsiju, ugrejanu masnoću, onda dobijete onaj efekt da se ova jaja i sve ovo onako digne i naprave one planine, ono što Englezi zovu Yorkshire pudding, jel da? O jokširski, čuveni jokširski puding koji je u stvari, eto, mnogo manje čuvena naša ladnjača. Pošto ne bih taj efekat, i ajvar sam donela. Ostatak od ajvara i njega ćemo da stavimo. Malo će biti, u stvari njega ću dodati na kraju onako, samo da prošara. Pošto mama ne smije ljuto, a on je prilično ljut, pa ću ga dodati samo ponegde. Ali evo, to je moja šema kad ostane tako. 3 dana stoji jedna kašika ajvara u frižideru. E, neće više da mi se uzima policu. Sad ide na tepsiju. Evo ga, ovo nam je spremno. Sad da ja malo raskrčim i donesem tepsiju pa da mi krenemo. U stvari sad zbog ove slanine moram grejati tepsiju. Nema mi druge. Pošto sam rekla da ću sa slaninom od dole, onda moram da grejam tepsiju. E, sad ću ja ovu maminu mast da iskoristim i da namažem tepsiju. Već kad stavljam slaninu, onda je u redu da ide dole mast. Inače, ja tu stavim bukvalno masnoću koja trenutno je naj onako zgodnija da se potroši. Ako ima malo ulja, ide ulje. Ako ima mast, ide mast. Inače, ide puter. Po običaju. Ovde sad, pošto je slano jelo, obično koristimo puter bez dodatka soli, onaj osoljeni što bi rekli, a ovdje sad može i zasoljeni puter jer je sve slano pa ne smeta. Što ako nađete ovaj sa morskom solju, idealno. Sad ćemo staviti ovako nekoliko šnitića slanine naretko i onda ćemo sad ovo da stavimo u vruću rernu da slanina procvrči, da se lepo istopi i ugre i da još malo masnoće. I onda ćemo preliti, staviti sir od gore i ajvar da ne zaboravim. E, sad ide u vruću rernu. E. Lepo se urešala slanina i ugrijalo sve. Sad ćemo izručiti. Tako, ladnjaču. I sad ću da dodam ovaj ajvar, samo ovako na polovinu, zbog bake. E tako.
i sir od gore. I na relativno visoku temperaturu, 220-230 stepeni, da se peče. Ovo se nekad peklo u seljačkim pećkama, pa pre hleba, onako na dobro, dobro ugrejanu peć. Moram malo ovog tijaninog još posipa. To je naš omiljeni posip za, sorry, nije ni posip, nego da se premažu hlebčići, onda budu jako lepi. I sad ide u revnu, bi trebalo za nekih 10-15 minuta već da bude pečeno lepo. E, tako i moje gotovo skoro. Gotova ladnjača, izvadit ćemo i ostaviti da malo se prohladi pre degustacije. Lepa rumena, sir se lepo zapekao, krajevi lepo onako se uvrnuli. Ja sam zadovoljna na izgled, a na ukus ćemo videti. A sada moje dete. I sad još moj bućkuriš. Ja kada mi ne ostane hleba pravim ili pastu ili ladnjaču. Znači, zavisno da li imam rezanaca ili imam mleko, jaja i brašno. Ali ako imam hleba, onda obavezno pravim ovo. A s obzirom na naše snimanje i to koliko mi jedemo hleba, u ovoj kući često nam ostaje. Mislim, ne često, ali svaki put kada imamo hleba na snimanju, nama to ostane. Tako da onda, jedno dva dana kasnije, mi pravimo ovaj puding od hleba. Kod mene to ide onako vrlo bez osuđivanja. Znači, sve što stoji u frižideru, ja strpam u ovo. Da li su to salame, sir, salate, povrće, često šargarepe, kao što ćemo sada staviti, znam da to možda nekom se ne sviđa, ali sve što se vuče u frižideru ide u ovaj bread pudding, kako ga ne bismo bacili, a i ove, koliko god da je to nešto što vam se ne sviđa, tako ne sviđa vam se, proći će u ovom jelu, apsolutno. I da li je to brokoli, pasulj, kukuruz, pirinač, bukvalno, sve, sos, što god daje, sve ide u ovo. I sve to nekako nestane, spoji se u jedno jelo i svaki put bude dobro. I kao što je mama rekla, kulen sve pokrije, tako da kulen uvek ima i kulen uvek stavim i on apsolutno uvek sve pokrije. Isteći ću ova tri različita hleba, znači ne moraju ni hleba i da budu isti, na kockice. Zapravo sve ću da sečem na kockice. Uzet ćemo ovu najveću činiju i u nju strpati bukvalno sve. Jedino što ne stavim u ovaj bread pudding je ono što znam da ćemo i inače pojesti. Znači, te kao malo finije stvari, ono što volimo, to ne ide u ovo. Ali ono što će da se vuče, apsolutno ide. Ili se već vuče. Najčešće kad to pravimo, mi kao otvori neku tegu, kaže šta je ovo, rekao, ne znam, stavljaj, drpaj. Nije li bitno, pokvareno, ako je pokvareno, onda bacimo, ako nije pokvareno, ide u ovo, ne pitaj, bukvalno ne pitaj, ne razmišljaj previše o tome. I dalje nam je jedno od omiljenih jela. Ja ću, pošto nisam izbirljiva, da stavim sve ovo što je mami i baki ostalo. I još par tu dodataka od mene. Imam tu soseva, imam te šargarepe, mladi luk i kisele krstavčiće. Jedna svaštara. Stavit ćemo i sve mrve, ništa se ne baca u ovoj kući. I sada sve seckamo na kockice. Osim onih stvari koje su toliko sićušne da ne moraju da se seku na kockice, tipa ako nam ostane otvorena konzerva kukuruza. Nekad uzmem i zamrznu tih stvari, ako se i one vuku, tu bude i kukuruza i graška i tamo. Grašak je baš idealan, jel, kao ni šargarepe. Ali mora i to što nije idealno, šta sad. Ako ga nećete ovako pojesti, mora u bread pudding, nema šta. I ja to sve ovako stavim od gore. Imamo ovdje neke slanine i ove druge slanine. Kad je nešto jače ovako, kad je nešto jako slano ili jako masno kao slanina i šunka, onda to isečem na sitnije komadiće. Ove blaže stvari na malo veće. Sad šargarepu ću iseći na minimalne neke kockice kako bi se ona što više omekšala. Jednu šargarepu ćemo zapostaviti, bit će biti mnogo, tako da
sad da je radim. Izaći ću i ovaj mladi luk. Imam ovdje i malo ljute paprike. Sad ću i nju da isječem. Vlačem i od mladog luka, ako ste mislili da preterujem kad osjećam običan. Vrsta kuharice. Sir ću izrendati. Ovo ostalo nam je prilično tečno. Tako da stavit ću sve ovako preko hleba. Slanine. Kulena. I to nam je to. Sad ću da umutim jaja sa pavlakom i sa začinima. I to ćemo da prelijemo, umešamo, izlijemo i to je to. Da se peče. Sad ćemo napraviti malo za prelivanje. To pravim od jaja, pavlake ako imam i za kuvanje ili kisele i jogurta ili mlijeka, zavisnosti od toga šta imam. Kad je pitanje koliko jaja, nemam pojma. Obično i njih nemam ovoliko, jel? Nego ih imam tako. 2-3 i onda idu 2-3. Jednom sam pravila s jednim, a jednom sam pravila i sa nijednim, sve može bukvalno. A ako ih imam puno, onda stavim 2 ili 3. Stavim so, biber. To prvo malo promočkam. Etako. I sad stavljam sve sosa što imam i što treba da se potroši. Sipat ću mlijeka. To može da bude baš tečno zato što će hleb jako upiti sve živo i mislim da će nam trebati još, ali prvo ću ja u to da strpam i sosiće. Sad je malo slatko-ljutog, malo ovog burger sosa i ostavit ću ljuti i ranch za odgore. I ostalo nam je pesta od Sremuša, tako da ću i to da stavim. Nekad razmišljam kako će se ukusi uklopiti, a često ne. I uvijek se dobro uklope, stvarno. Ne trošimo ono što nam ide inače, ili troši malo. Sad, s obzirom da ćemo imati ovaj pesto od Sremuša, nije nam neophodno. Svi ovi ljuti, to slatko ljuti, to sve sad. Slatko ljuti će se čudno uklopiti, ali jako ga ima malo, tako nije ni bitno. I ja nisam isekla krstavčić. Eto. I sad ću da prelijem sve ovo. Neću baciti ovo odmah na pranje, za slučaj da treba još tečnosti da se napravi. I ovo ću malo ovako promješati. Treba će još. Nisam primetila da nam je ostalo i ovdje ovog ABC sira. Najbolji deo ovih jela je kada gledaš tako sve te ambalaže kako se konačno prazne i bacaš ih i to toliko savršeno osjećaj, onaj konačno, samo bacaš i on pogledaš frižider, on onako lijep, čist, prazan, spreman da ga opet natovariš sa stvarima koje će se ući sljedeći mjesec dana. Jednako. Sad, pošto ovo ne mora dalje da se miša, ostavit ću ga ovako. Sorry, ajde, malo ćemo ga opet promišati, što ne. Sad kao ubacujem neki korak i tu ispadnem jako važno, u stvari. Često i samo stavim sve u ovu tepsiju suvo i onda ga samo prelijem sa ovim. Prelijem i to je to. Jedino što nije dobro sa takvim je što onda od gore ostane dosta ovih hleba koji je
onako suv koji se samo zapeče. Ali to ako imate ove koji vole hrskavije i jače pečeno, kao ja, onda, to jest kao ja što imam, ne kao ja što volim, ove, onda je to super. Jedna posuda i manje i sve lakše. Namazat ću pleh puterom i onda izlijemo sve. Buš. E tako. Savršeno, ravnomerno raspoređeno, svaki ukus isti, svaki zalog je isti. Naravno, apsolutno nije i ove, uvijek će nečije parče biti bolje, tako da kad pravite ovo, uvijek birajte sebi najbolje parče. I onda se uvijek zeznete, zato što od gora izgleda najbolje, u stvari unutra, ono drugo baš, natovarenije stvari. To jedino ne volim. Ali, šta se radim? Sad ću još da malo rasporedim i feticu i da izrendam ove siriće što su nam ostali. Stavim još malo sosa. Jednu šargripu od gore šanice. Dosta šargripe. E, tako. Predivno. I još sirić od gore. Sad ja sam se malo kontrolisala zbog mame i bake, jel? Ali inače, srpala bi ja tu cijelu tu šargripu i taj, tu cijelu ljutu papriku i sve. Sve što nije pokvareno. Ono što smo otkrili je da je najlepše kad ima, kad vam ostane šampinjona, slučajno, i kulena. Onda to su dva ukusa koja daju stvarno ono fantastičan ukus i pokriju sve. Svo gadno povrće što ne volite, sav brokoli i sve ostalo. Sem karfiola, karfiol ne može da pokrije, ne znam šta bi morala da stavim unutra da pokrije karfiol. Smrdljive čarape možda. Nasmjela baku. Se slažeš? Koliko dana ćemo to jesti? Ovo dana, jedan traje. Kod nas uglavnom ni ne traje. Obično napravim za večeru, to je tako neki 6 popodne koji god je obrok. I onda jedemo tad i za doručak i to je to. Ode. Jelite vi to ili ne? Delo onako jako veliko, u stvari nije toliko. Mislim, jeste, nije da nije, ali klizi. Lako ste jeti. Pa dosta. 6 godina red. Nema dosta, šta onda dosta je malo. Eto, ideo je da se iskoristi ono što ostaje. Možda sad. Ja ću vidjeti kad se ispeče, pored ovog sira. Ću znati da li se dole ispeklo. Ako, pošto imam više sira nego što sam navikla, stvarno ovo je mama moja, živi bogato, stvarno. Ako me se to ne vuče, nikad. I jede se dok ima. Ali ovo je više, stvarno, ako mi ostane, ostane mi kockičica. Tako da nisam baš navikla da imam ovoliko od gore. I mislim da će se napraviti korica pre nego što se sve ostalo ispeče. Tako da ću ja njega malo da umuljam ovde unutra, da se on lepo tu rasporedi svuda. Kako je lepo izgledalo, ali ga je odmah. Kako ga je upropastila. Da. Vidio se kako je bilo lepo, a sad će bude i ukusno nama koji ćemo da probamo. Svega. Sam lepo rekla u uvodu da je buć kuriš. Ne znam šta ste očekivali. Nema karfiola, dobro je. To je najbitnije. Sad ga ima svuda i unutra i iz polja i sve. Ide u rirnu na 20-tak minuta, 200 stepeni. Produžavat ćemo ako treba, ako ne treba, to je to. Završilo. Evo ga. Majko. Prelepota. Ja mislim da izgleda savršeno. I sada nam preostaje samo da probamo sva tri. Može da se seče. Može. Ja vidi kao da je isečeno na 6 pačati. Ja bi stvarno se napravila. Malo manje, jel da? Ovako sredom da. Vidiš što se divno seče. Sredom da i onda ovako. I ovako. E, baš. Ko voli okrajek, ja ću uzeti okrajek. Pošto sam ja ovo pravila. Divno izlazi. Može. E, divno. Divno. E, i volim što se tako lako... Odvoj. Odvoj.
Da, evo ga, može ovako. I još dva ću izvaditi. Pa ne budu nešto govori, je li tako? Da. Da. Šta govori, neki izvori. Evo ovako. Evo ga, je li dobro? Predivno. Dobro, da. Sad mama da iseče svoje. Vidiš što se lijepo vadi. Prava ladnjača, Bubo. Jeste. Baš onako, da. Kako treba? Prava ladnjača, da sam sigurno je mnogo ukusnija nego ona najobičnija. Pa morala bi da bude, s obzirom da ima svega u njoj. I mes, i ove buljene, ja? Da. I slanine, i šunkice. I svega, da. Sve ima. Koliko je stalo na tacnu, a ovo ćemo posle. I još moje da isječemo. Ovo su možda malo veće parče, jel? I sredit ćeš pol. Sve ćete da dobijete. Taj sir na sve strane. Dakle god ga uzmeš. I tanjir. Koje god. Bako, ćeš ti isto toliko da ćeš manje? Da. Može? Može manje ako može, ako ne može. Ovako. Tako. Izvolite. Ajde, ja ću ovo malo što je ostalo, posle ću jesti još. Posle ćemo vikati repete. Tako je. Uj. Da ja gurnem moj tanjir ovdje pred kameru da se vidi kako se sir lijepo tegli. Uuu, prelepo. Boga mi, predivno. E, sad uzmite i po parčince od svega. Mamo, ja rasporedim. Ja ću meni. Tako. E sad? Ladnjačica. Sad mamine. Cica. I o majku Božje. Ja sam uzela u sajvarom i sa slaninicom idem. E sad, koju prvo probam? Jel treba? Tvoju. Moju, aj. Na slaninicu ispod. Ajde, moju prvo probamo. Srpsku gibanjicu. Ja to mogu rukama. Možeš. To vađu. Prelepa. Srpska gibanjica. Meka. Topi se ustima. Savršena. Jeste, baš. Prela gibanjica. Meni je fantastična gibanjica zato što trpi tako sve. Sve sireve ikad. Mama je obično kad nam nestane, toko ostane svih sireva ršanije kad smo bili mlađi. Đorđija. Srpa sve u gibanicu. Svaka gibanica svaki put različita, ali svaki put dobra. Šta tu sedimo onog sira? Kore i sira i... Fete. Pavlak i onaj... I onog krem sira. I krem sira i jaja i... Bude dobro i sa tvrdim sirom kad mama stavi i sve bude dobro. Da. Mama je prešla na isprobavanje jednog. Baka će još svoje malo da degustira za svaki slučaj, da proveri. Sad ćemo mamine ladnjače. Ladnjaču, ja isto jedem ovako ko picu. Savršenstvo. Ja verujem, kad ima kobasica, šta li je? Ladnjača je sama po sebi lepa još, kad ima kobasica i slanine i svega. I sremuš je jako lijepo. Slanina miriši. Ispržena. A lijepo se osvete. Kulen. Kulen, mhm. Pa ne da je lijepo, nego lijepo. Savršeno. Da. Ja volim ladnjaču sa kečapom. To je možda greh. Ali... Tu ima i kečapa na jednoj strani. Nema, ima ajvara. Ajvara. Ali ja volim bukvalno kao na parče pizza, što isto jeste greh ove. Ali kad volim, šta ću? Sve može, i ranch, i kečap, yes. I zelena salata, i mikrobilje, da bude fancy. Da. Ja ću sada na ove moje, ja uvek uradim ovo, pošto uvijek imam ranch i ljutog sosa, to nemaš frižider bez toga. Ja ovako stavim ranchić. A šta je to, slatko ili slano? Ovo je slano. Ovo je onaj sos što ti poslužim uz onaj grill cheese. Aha, može. Evo ti stavim. I stavim ljuti sos oko. Taj miks. Ja bi to sad stavila preko cijelog, ali ja
ne smijem, dok ne vidim ko šta voli, kako voli. Pa ti koliko si urendala sira? Uš, prelepo, da. Ja sam što meni da donesem svi čili. Ja njega volim. Ovo je fino, još toplo. Ovdje meteš stari hleb. Meni je ovo prelepo. Malo je ljuto. Je li to zbog ljutog sosa meni? Nije inače ljuto ovoliko. Dobre. Malo sam se uplašila, ako se bit ćete mi. Ali dobre. Šta ja stavim inače? Stari hleb. Da, da, da. Da, ovo sad baš nije toliko stari. Dobro. Stari hleb, tvrdi hleb. I samo ga zaliješ i on se ovako lijepo natopi. I bude prelep. Bude kao neka pita. Pa je. Svi su se ukusi jako lijepo složili. Jel da? A čovjek bi pomislio da nikad neće. Jeste. Svako normalno ću reći, nikad se ovo neću uklopiti. Uopće se nikad ne osjeti da si stavila tako svega. I sremuš. I sremuš. I šta sve nemaš. Da bukvalno baš ima svega. I uvek je tako. Ima par stvari koje onako malo... Tipa pasulj. Pasulj kad ima zbog te njegove teksture uvijek si baš jako svestan da jedeš pasulj pored svega. Ali većina drugih stvari se baš jako onako spoji. Spoji. A i taj pasulj se preživi. Ove, ali da, fascinantno je. Znači ja u početku sam stavljala kao 2-3 stvari i onda svaki put sve više i više i više i evo još nisam došla do nekog plafona kao ne može preko 15 različitih zastojaka. Kiseli krastavci. Da, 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 i kiseli krastavci, šargarepa. I... Fantastično. Sve je super. Jest. Sve se zajedno spoji. I ovo je šargarepa. Da. I šargarepa. I to je okej, jel da? Da, i luk. Sve se preživi. Sve. Kada moj Mika preživi celer što piće celera, sve se preživi. Oni baš ne voli, bude kao... Samo ovaj celer osjetim, ali dobro je. Tako da ako se to preživi, sve će se preživjeti. Bukvalno. Znači, idealno jelo za decu koja nešto ne vole sve. Jo, apsolutno. Sve uđe unutra i može. Ti sedi, ručka i sve je dobro. A baš je lijepo. Jeste. Ja ga baš volim, ne znam. Tako delo je kao ono, bućkuriš, apsolutno. Da bežem ja od toga da je bućkuriš. Sve su ovo. Ovo je ideja bućkuriša. Jeste, da. Kako absolutno. Na brzinu od onog što vam smeta po frižideru napraviti nešto jestivo. Jest. I u krajnjoj liniji ne samo jestivo, nego i lepo. Da, apsolutno. I vrlo onako, zavisi sad za koju je prigodu tvoje, bukvalno doručak, ručak večera. Da, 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 apsolutno. Mamino i moje je više neki doručak, lagana večera. U, ja lanjaču po noć kad raspalim. Kad si gladan. Lanjaču po noć je najjača stvar. To mi je ono jelo. Došao si s posla, crko, mrtav, umoran, svi gladni, aj na brzinu. Jeste, jeste. Da, to se sećam, baš nekad si ono i dok ne treba neki ručak večera dugo da se peče, onda ti prvo ladnjaču da se preživi. Dok se ovo ne završi. A znaš zašto je ovo? Mm. Krećeš na vikendicu, da. Napraviš veliku tepsiju u gepet i kad odem gore... Tamo se ispeče. Ne, tamo je gotovo, već peče. Ja, predjelo. Dok se prohladi i onda bude predjelo pre roštilja. Da, dok se čeka da se skule. Da. Kotlić ili roštilj, to je uvek treba, da ima nešto. Da, eto. Da se ne pregladnim. Ja bi to tako. Prelepo. Jako mi se to sviđa. Ovo je ne mnogo, nego premnogo. Kao što vidite, mi smo jako protiv bacanja hrane. Mi to ne radimo ovde, a ostaje nam često svega. Ne možeš nikada da kupiš tačno koliko ti treba za neki recept, a onda od kada kuvamo za kanal, onda se pridržavamo recepta koliko toliko, jel ja? S druge strane. Ove, i onda uvijek tako ostane. 30 grama ovog, 50 grama onog, 60 grama ovog. S druge strane, kad tražiš nešto što ti treba i sve stalno gledaš, i onda kao, ja vidi ovo novo, daj da probamo. Da, da, novo da probam, nam je prokletstvo bukvalno. Još nismo probali. Pojavio se novi sir, a mi još nismo probali, jako jeste, strašno. Istina, istina, živo. Ovdje kod mene su sve fini sirevi. Ti si napravila finu gibanicu. To je skoro pa i ne ubrajalo. Ovo što malo, te bata. Skoro ste promašili temu koleginice, ali desetka sve. Ja sam metla feta, pa sam metla ovog krem sira, pa pavlake. Sve najfinije. Kore. Kore. Jaja. Znači, ovo se ne baca. U svakom slučaju... Koji vam je najbolje, ćete da glasamo ili ćete pozabuditi? Prestali smo da glasamo sve prestali neko vreme. Prestali smo bukvalno da glasamo sve, svako za sve.
je za prigodu. Da, apsolutno. Ovo je dobro. I sve tri pravimo. Kod sve. Znači, nas dve pravimo, sva tri. Kod buba je, kod buba je dobro što ima... Kulena. Kulena. Ima i kod mene kulena. A kod tebe je dobro što ima razni sireva, kulena. Šta sve nema, biraj i jede šta hoćeš. To je za izbiri, to je da biraš pa da uzmeš šta hoćeš. A sve ti je poslužen. A sve ti je tu. I vrlo ukusno. Ja, hvala. Baš mi drago da ti se sviđa. Ti si mi malo bila još upitna da će ti se dopasti. Znaš što nam je nedostaje? A sad nećemo više. Šta? Čaš jogurta? E to. Jeste. Mm-hmm. Eno, pun priču. Imamo jogurta još. Srećom, ja? Ne bih ja mogla. Bez, tako da. Jeste, jeste. Sva tri idu savršeno uz jogurt. Apsolutno. Da. Apsolutno. Da. Tako da. Ništa, idemo mi da završimo ovo. Pozdravljamo vas, glasite u komentarima koje vam deluje najbolje, koje ćete isprobati, da li, kako, napišite nam kako vi koristite ostatke iz frižidera. To je najvažnije. Dajte nam neku ideju, osim paste, jel da, to isto pravimo, ovaj, ili bar ja. Pišite nam, pišite što biste još volili da vidite od vaše tri generacije i volite se, čujte se i kao ako ostanite debeli. Prijetno. Ćuuu. Pokazali smo vam šta umijemo i šta znamo. I to je to, gasimo kanal. Pokazali smo što znamo, pa vi izvolite.